Da li biste primili lek protiv raka kada bi on postojao? Pitanje se čini apsurdnim dok se ne pogleda statistika upotrebe HPV vakcine, besplatne, za decu u Srbiji. Ta vakcina nam je dostupna već negde nešto više od godinu dana. U našoj zemlji, po onim podacima koje sam uspela da nađem, da je svega negde 5.000 dečaka i 18.000 devojčica vakcinisano. A znači radi se o deci uzrasta od 9 do 19 godina. Poslednjih godinu dana lekari, nadležna ministarstva, instituti, ali i udruženje Roditelj preko svog posebnog sajta HPV Info odgovaraju na pitanja o bezbednosti vakcine, njenom delovanju, nuspojavama. Roditeljima su važne te informacije, da znaju, da vide. Neki misle da je ovo neka nova vakcina, ona nije nova, ona se već godinama, preko 10 godina daje u svetu. Kod nas je sada nekako došla na red i ono što je vrlo važno je što je RFZO omogućio da ova vakcina bude besplatna za decu od 9 do 19 godina, što mogu da je prime u svom domu zdravlja. To je stvarno jedna velika stvar, jedna velika pomoć i podrška roditeljima, zato što je ovo prva vakcina koja je u stvari preporučena, a plaćena je od strane države. U zemlju koju svake godine od raka grlića materice 1500 žena oboli, od čega trećina umre, svest o prevenciji i dalje je niska. Prave razmere bolesti vide oni poput doktorke Dobrić koja radi na odeljenju onkologije Zemunske bolnice. Ja u suštini se trudim da svaki put kad imam priliku da govorim u nekom javnom prostoru da kažem i ovo zato što mislim da je to toliko značajno, a ja imam eto i neki profesionalnu, mislim, i odgovornost i želju da prosto pomognem jer sam nažalost imala slučajeve vrlo mladih žena sa lošim ishodima itd. Smatram da je vrlo važno da svako ko ima mogućnost da govori o javnom prostoru govori o tome. HPV vakcina dostupna je u Srbiji od 2017. a od 2022. godine besplatna je za decu od 9 do 19 godina. Rezultati studije iz država u kojima se vakcinacija sprovodi duže niz godina pokazuju da je broj obolelih od raka grlića materice smanjen za skoro 90%. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.